Probleme meštana donjeg dela sela Pričević na 11. kilometru od Valjeva predočili smo javnosti početkom avgusta. To je zaseok u kome ima i mladih koji su ostali u selu i dece koje idu u školu, ali koji je nakon majskih poplava ostao odsečen od sveta. Naime, vodena stihija je odnela most koji je bio jedina veza sela sa glavnom saobraćajnicom Valjevo-Loznica. Taj problem još uvek nije rešen, mada deca treba u septembru da pođu u školu, a dolazak zime i hladnih dana dodatno zabrinjava meštane. Oni još uvek sve svoje proizvode prenose na rukama preko vode. Mi smo skroz odsečeni, znači ne možemo, 60 kuća preko tog mosta je prelazilo, sad znači ne možemo nikud, nekako idemo do zime, ćemo i tamo i ovamo i možemo da idemo, ali kad je mala voda, na zimu kad bude veća voda, padne snijeg, zaledi, znači mi tamo ne možemo da pređemo na Loznički put, preko Ognice, deca idu u školu, Pričević, mala su deca, to kuda će oni da idu, Valjevo isto u školu, kuda nema, znači nemoguće je preći peške, nemoguće će biti i sa kolima, znači nikakvim vozilom preko zime ne možemo brzo ići gore i kad zaveje snijeg i to, znači prvo za peške će biti najgore, pa i sa kolima, znači neće moći da se prelazi, tako da smo odsečeni i voće imamo, te jabuke i kruške zimi, kuda ćemo da oteramo do pijaca, do prodavnice, znači mi to ne možemo, to biti veoma teško. Most je, znači najpreće što treba u ti kuće, što se rade u redu i kuće, treba prvo, ljudi ne mogu bez krova, ali mostovi, a na kraju put, znači put po putu može i da se ide kako je loši, malo i nije strašno, ali mostovi to je osnovno, treba i da Veselinovićima mora da se uradi, ali opet oni mogu peške da pređu, mi ne možemo nikako, znači molimo ako može ova vlast da nam pomogne da uradi, da nam uradi pravi most, da budemo mirni za sva vremena, isto prelazimo, nema šanse, znači nemoguće je preći tamo. Voda nadođe, malo kiše, voda nadođe, ne može preko reke. Znači, to. I da mi se mučimo tako, peške isto kad prelazi voda, ne može da se ide tamo i nema. Pa ima 6-7 djece, tako, ima jedna žena, ide na dijalizu i ona je svaki drugi dan ima tu dijalizu i ona je isto ugrožena žena, znači ne može da dođe vozilo doma zdravlja do kuće. Direktor Direkcije za urbanizam i izgradnju i puteve Valjeva Dragan Jeremić kaže da, nažalost, uskoro problem meštana Pričevića neće moći da bude rešen jer para nema. Direkcija radi projekat za taj most kako bi obezbedila sredstva od Republike, jer samo u tom slučaju bi taj most mogao da bude izgrađen. Harmonika se u Srbiji, ali i u drugim zemljama, uglavnom doživljava kao muzički instrument na kome se svira narodna muzika. Na koncertu u Modernoj galeriji u Valjevu u okviru manifestacije Tešnjevske večeri, posetioci su se uverili da na njoj odlično zvuči klasika. Trojica mladih studenata na prvoj godini doktorskih studija su prvi u istoriji Muzičke akademije u Beogradu koji pripremaju doktorat na tom odseku. Trio harmonika Sahra čine Aleksandar Stefanović, Damir Odobašić i Luka Lopičić. Zajedno su nastupali na brojnim koncertima u Srbiji. Koncert u Modernoj galeriji u Valjevu samo je dokazao kvalitet mladih muzičara, a iz svake note izbijala je snaga i energija mladosti. Mi studiramo kamernu muziku u Beogradu na Fakultetu muzičke umjetnosti. Ovo nam je inače prvi put da nastupamo u Valjevu, veoma smo radosni zbog toga. Nadam se da će biti veoma uspešno i da ćemo se ponovo uskoro vratiti. Ali, znači, mi smo trenutno na doktorskim studijama kamerne muzike u Beogradu. Harmonika nije baš instrument koji, na kome se dosta svira klasična muzika, redak je u klasici. I otkud to da, eto, čak ste to upisali doktorske studije? Pa, na slične reakcije nalazimo širom Srbije gde smo svirali. Svi očekuju da čuju ono što su navikli, a mi im pružamo nešto sasvim novo, znači klasičnu muziku na tri harmonike, to svakako do sada većina našeg naroda nije nikada čulo.
i mi smo zajedno bili na osnovnim studijama i onda se javila ta ideja da možemo da sarađujemo i dalje i onda smo formili taj ansambl koji se inače naziva Trio Asahra i evo već 2,5 godine uspješno nastupamo po cijeloj Srbiji. Program u Valjevu koji ćete svirati? Pa trudimo se uvek da nam program bude zanimljiv i slušljiv za šire narodne mase, dakle to su moderne kompozicije za ansambl tri harmonike kao i određene transkripcije, ali sve trudimo da bude u jednom paketu i zanimljivo za slušalce naše. Teo bih da istaknem, prošlog meseca se održavalo takmičenje na Mećamniku kod Kusturice u Stendorfu. To je bilo takmičenje za kamernu muziku. Iz cijele Srbije nije bilo ograničenja godina i učenici i srednje škole i fakulteta su bili tu. I mi smo na tom takmičenju osvojili prvo mesto. Bilo je preko 35 takmičara iz cijele Srbije, čak i neki iz Bosne. I mi smo eto uzeli prvu nagradu, to je prvo mesto i pobedili na tom takmičenju. To je neki naš veoma veliki uspeh. Pored tog takmičenja, oni su u aprilu ove godine nastupili i na republičkom takmičenju kamerne muzike, gde su osvojili prvo mesto sa svih 100 poena. Kako na njihovom Facebook nalogu piše, blisko sarađuju i sa studentskom organizacijom Kult, koja ima za cilj da se mladim talentovanim ljudima pruži prilika da pokažu svoja dostignuća u umetnosti. U okviru Tešnjarskih večeri otvorena je izložba ručno rađenih odevnih predmeta u etno kutku u Tešnjaru u organizaciji Udruženja domaćina Valjevo. Dve dame, Milica Nikolić i Nada Čeleketić, prikazale su uz podršku mladih manekena svoje proizvode. Uprkos lošem vremenu, izložba je bila zapažena i mnogi su sa interesovanjem razgledali izložene odevne predmete. Sve ručno rađeno. Znači, nema ni jednog boda mašinskog, znači sve je na ruke rađeno. Radimo isključivo sa vunom, odnosno prirodnim materijalima. Radimo nešto i staro, nešto novo. Tu smo ubacili razne tehnike. Same radimo svoje modele. Tako da, interesantno, malo nesvakidašnje, ali... Je li to nešto što je, čemu ste se vi naknadno posvetili ili je to nešto što radite od mladosti? Ma, mi to radimo jako rano i Nada i ja od, da kažem, malih nogu, ali sad je baš došao trenutak kad smo u penziji, kad imamo dosta slobodnog vremena i možemo da se posvetimo sebi. Ovo radimo čisto iz hobija, tako da smo se sad učlanile u ovo udruženje koje nam je jako
pomoglo, odnosno pružilo nam priliku da izađemo malo iz anonimnosti. Tako je, zahvalni smo im naravno na ukazanom poverenju da ovo otvaramo kao i medijima koji su propratili sve, to je prvi put. Vaše modele ovde večeras su nosile i devojčice i devojke. Kako je uopšte interesovanje i nekog vašeg iskustva, ovo što radite do sada već mladih, za ovo što vi radite? Pa za ovih nekoliko dana mislim da se interesuju, gledaju, dopada im se, uglavnom su takvi utisci. Ovo je i neka, da kažem, prodajna izložba. Svi mogu da probaju, da gledaju, bez da nešto mi sugeriramo. Ovo što je rekla već Milica, radimo sve od prirodnih materijala, sami što bi rekli iz glave. Tako, što nam se rodi ideja, tako. Koje vrste odevnih predmeta se... Radimo ponča, džempere, šalove, bluze, evo recimo to što je na njoj, na meni, uglavnom to. Muške džempere, za decu radimo puno, ona za svoju, ja za moju i tako. Evo, videli smo ovde ove devojčice, to sve večeras nose sa osmehom i onako vidi se da im prija i da bi rado to nosili. Dobro, sad je neko letnje vreme i možda to malo toplije, ali uopšte, da li ima i onih koji su zainteresovani da rade? Znači, ne samo da nose. Pa nismo imali takvih susreta, nismo imali, koji su zainteresovani da rade, više smo imali ovako da gledaju kao modele, kako kome šta stoji i tako. I koliko koštaju ti modeli? Pa cene su, da vam kažem, neku prosečnu cenu 2-3 do 4 hiljade, nisu skuplji. Obzirom da je jako skupa vuna, taj materijal. Mi mešamo prirodnu ili domaću vunu ili vunu sa dodatkom sintetike, veštačkih i lamea. Tako, uglavnom od toga su i konac, i od konca radimo. Radimo i torbe od konca, imamo tako. I da li ste nastupali sa svim tim svojim proizvodima i van Valjeva ili je prvi javni? Nismo, ovo je prvi javni nastup. Prvi, pa mi smo se nedavno učlanile ovde i zaista nam je etno kutak pomogao baš na jedan ovako vrlo lep način. Moram da pitam planove za dalje. Pa planove nikakve, pošteno da vam kažem, ne imamo mi planove. Mi ovako radimo iz hobija, to nam je drago, popuni na vreme, radimo i svojim unucima, svojoj deci. Lično, govorim i u moje i u Milicino ime, drago nam je kad to neko obuče. Eto, prosto tako. Ponovo se pokazalo da tradicija primerena savremenom dobu uvek ima poklonike. Valjevac Jovan Maljoković i njegov salsa band sinoć su održali koncert u Art Hallu Centra za kulturu. On je u izjavi za televiziju Valjevo Plus istakao da mu je drag svaki nastup u rodnom gradu, da ima prijatelje i rodbinu i gde dolazi često, ali da smatra da se u narednom periodu ova manifestacija mora unapred bolje planirati i organizovati. Jedino što mogu da kažem da mi je malo žao, baš smo se bili spremili da sviramo ovdje na otvorenom, da bude puno publike, da napravimo onako jednu strava atmosferu. Međutim, ova kiša, vidite kako je, stalno kvari te planove i sad ipak smo rešili da sviramo ovdje u holu, tako da bit će program, svirat ćemo naše najnovije pesme, bit će malo funka, džeza, znači dobar jedan lep program. I želim uspeh velikom tešnjarskim večerima, ali moramo da se u buduće pripremimo i na vremenske uslove i mislim da u budućnosti ne bi trebali ovakve koncerte da odlažemo zbog kiše. Ja sam prošao ceo svet i svirao po velikim festivalima, na primjer u Evropi, pogotovo zapadno, i tamo je najnormalnije da pada kiša. Ljudi se ne plaše kiše jer temperatura je 28-30 stepeni. Samo je važno imati dobru scenu, dobru binu pokrovenu, da ne bi neko stradao od struje. Kad se to napravi, moramo razmišljati i na taj način za dogodine, da se ne plašimo kiše, nego da sve funkcioniše, a da publika bude srećna i radosna, i što fali malo kišice, nije ništa strašno. Ali eto, ja se radujem što uopšte ovdje sviram i kažem, želim što pre da se Valjevo pre svega oporavi od ovih poplava, od ove velike nesreće koja je zahvatila naš grad.
nadam se da će do iduće godine sve biti u redu, da će sve biti, hvala Bogu, valjda bolje. Neizostavno da vas pitam i o jazz festivalu. Da. Pa evo, ove godine se navršava 30 godina, znači veliki jubilej ćemo imati i ja sam za ovu godinu normalno, specijalno razmišljao o tome i pozvaćemo neke ljude koji su veoma zaslužni za ovaj naš festival, da im dodelimo i zahvalnice, neke nagrade, poklone, jer stvarno 30 godina festivala nije mala stvar. A još nešto, moram da kažem da Valjevski jazz festival ima nešto specifično, zato što se na našem jazz festivalu svira jazz muzika. Na drugim jazz festivalima, nažalost, se malo svira jazza, sve ostalo se svira, a jel ljudi valjda, ne znam zbog čega, svi vole tu reč jazz. E pa ako volite reč jazz, onda svirajte jazz i slušajte jazz. A ne da se kaže, jao, bio sam na jazz festivalu, a ovamo sluša se nešto drugo. Tako da smo mi, Valjevci, mogu da kažem da imamo veliki ugled kao festival i zato nam i dolaze tako imena od velikog značaja. Velika je šteta što Art Hall ne može da primi veći broj posetilaca, jer već nakon kraćeg vremena prostor u ovim toplim sparnim danima postaje težak i za muzičare na bini, ali i za posetioce. Stoga je nastupu Jovana Maljokovića i Salsa benda prisustvovao skroman broj njegovih poštovalaca. Nadajmo se da će Jazz Fest ipak biti bolje organizovan, jer Valjevo ima publiku za tu vrstu muzike. Danas u Srbiji, pre podne u severnim i severozapadnim, a posle podne i u ostalim predelima bilo je prolazno na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Samo je na jugu ostalo sunčano i toplo. Sutra nas u Valjevu očekuje delimično oblačno vreme sa mogućom kišom i grmljavinom. Prognozira se visina padavina od 3,9 mm po kvadratnom metru. Brzina vetra iznosit će 1,9 m u sekundi. Kretanje temperaturnih vrednosti kao i prethodnih dana. Jutro hladno, 13 stepeni Celzijusa, što znači da ne bi trebali da izlazite bez jakne, a tokom dana slobodno se možete kretati u kratkim rukavima, pošto će temperatura vazduha dosezati 30 podeljak. Povoljni termički uslovi pogodovaće većini hroničnih bolesnika, ali se izvesna opreznost ipak savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, nervoze i pospanosti.